Da li se i danas žene bore za ravnopravnost među preduzetnicima, na primjer, koliko su hrabre i koliko su talentovane? O tome ćemo razgovarati sa našom gošćom Sanjom Popović-Pantić, predsjednicom Udruženja poslovnih žena Srbije. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došli. 26. i 27. se u Nišu održava jedan interesantan skup gdje dolaze žene iz 16 zemalja, zapravo iz čitavog sveta. Jeste, to je inicijativa potekla od prošle godine od jedne naše članice koja ima posebne afinitete prema Nišu i povodom Milanskog edikta smatrala je da je zgodno da napravimo jedan takav skup upravo u ovom gradu. A mi smo kao udruženje to odmah i prihvatili, pošto je došlo i od naše članice, ali i zbog toga što je Niš na takvoj poziciji da je veoma blizu zemljama sa kojima inače mi kao udruženje sarađujemo i sa udruženjima preduzetnica iz okolnih zemalja, a tome su se naravno pridružile, u stvari nismo to odmah ni očekivali da će biti u tolikoj meri, i preduzetnice iz udaljenih zemalja kao što je Švedska, zatim Poljska, Slovačka, Mađarska, doduše, ajde da kažemo i ona je naš sused, ali prosto nekako se to proširilo i budući da projekat podržava američka ambasada u Srbiji, dolaze i gošće iz Amerike koje će imati interesantne i predavanja. A s druge strane, interesantno je i to da će preduzetnice imati poslovne susrete, dakle neće biti klasična konferencija gde se razmenjuju iskustva, već će imati priliku da same međusobno stupaju u poslovne razgovore, i to na osnovu metodologije Evropske mreže preduzetništva, koja je organizator tih B2B susreta, i Institut Mihajlo Pupin kao glavni organizator je priključio se ovoj našoj konferenciji i iskoristili smo priliku na taj način da dovedemo kvalitetne firme u toj našoj saradnji koja već, to je isto između Instituta Pupin i Udruženja poslovnih žena, traje već dosta dugo. Sjajno, evo vidjet ćemo šta su preduzetnice smislile za novo doba. U čemu vidite te potencijale oživljavanja privrede u regionu, odnosno u Srbiji? Ajde da se koncentrišemo na našu zemlju. Pre svega ovo veliko interesovanje, zaista mi smo prvobitno planirali 120 učesnica, sada je taj broj narastao do 170. Što je nama kao organizatorima malo bilo u početku problem da sve to obezbedimo, jer to vuče dosta troškova. Međutim, na kraju se sve jako nekako lako išlo, zato što je očigledno dobra neka i energija i inicijativa i potreba, u stvari, preduzeća koje vode žene iz regiona da se umrežavaju i da na taj način zaista dođu do tržišta. Bugarska je, recimo, za nas sad već Evropska unija, ali tako? A gde su naši potencijali, Sanja? Evo, kada ste osnovili udruženje, koliko je bilo žena preduzetnika članica? Pa bilo je zaista nešto malo, ne znam da li 20-ak, 30, sad ih ima 250 u Srbiji samo. A što vi kao udruženje radite da animirate druge žene da naprave taj prvi korak, jer to je u suštini najveći problem? Jeste, pa problem je, kako da vam kažem, kad pitate i firme koje dugo traju posluju, svaka faza ima svoje izazove i uvek se negde osjećaju kao da su na početku u nekoj fazi. Tako da mi istovremeno... Otkrite nam, Sanja, neku tajnu. Gde je sad taj potencijal? Evo, ako ja hoću budem žena preduzetnica, gde bi mogla da tražim prostora? Gde bi trebalo da krenem? Pa znate kako, prvo bi trebalo da se pročita jedno važno istraživanje koje zapravo nije bazirano na utiscima o tome šta ide, šta ne ide na tržištu, već šta zaista na uzorku preduzetnica je ustanovljeno kao nešto što ima tražnju na tržištu. To je sektor znanja. To su, znači, informacijne tehnologije, neke nove delatnosti koje mogu da se obavljaju pre svega uz pomoć, naravno, kompjutera, pa čak i od kuće, poput web dizajna, poput specifičnog konsaltinga za firme i slično. Tako da predlog i savjet je da se žene stalno edukuju i dokvalifikuju za određene nova zanimanja. To važi, mislim, i za celu populaciju. Znanje je najveći kapital danas, očigledno. Hvala vam mnogo na gostovanju. Želimo vam da sve prođe u najboljem redu na ovoj velikoj konferenciji koju pravite. Nemojte da se sekirate oko organizacije. Mi smo sigurni da će to sve biti kako treba. Pa naravno, nije na prvi put. Hvala. A evo te svaki dan.